Dragi naši gledalci, čast mi je zadovoljstvo da danas ugostim Dušana Savkovića, koji je akademski slikar, umetnik i koordinator kulturne stanice Bukovac, i Tatjanu Kovačević-Savković. Ona je inženjer arhitekture, inače mladi bračni par koji su zasluženi za jedan predivan, da kažem, za početak događaj, a zatim i nešto što će ostati zauvek. Divan jedan monument koji se, kako kažu mediji kojima je odjeknula vest, eto, ukazao na jednom predivnom vidikovcu u prigradskom naselju Bukovac. U pitanju je zvezda padalica. Inače, idejni tvorci su upravo Dušan i Tatjana. Dobro mi došli. Hvala vam na obilnom vremenu. Hvala vam što ste nas pozvali. Ova božanstvena priča je najpre mene i oduševila i dirnula kad sam je čula. Zaista, ne znam odakle bi počela, a počet ćemo od toga kako se rodila ideja. Ovdje imamo i umetničku sliku, Dušane, tvoju, pa možemo možda i da krenemo od tog trenutka. Pa možemo. Možda mi nije čudno što si zapazila našu zvezdu, jer si bila na koloni koju smo napravili letos, pa ti je poznat taj predeo. Jeste. Koji je negde sam po sebi inspirativan. E sad, ja kao umetnik uvijek se trudim, padaju mi na pamet kako bilo koji predeo obogatiti kroz neki umetnički rad. Ta ideja je stajala negde u glavi, pa smo supruga i ja razmatrali šta bi se tu moglo raditi na tom polju. E sad, umeđu vremenu, pojavio se konkurs grada Novog Sada za savremeno stvaralaštvo, znači za stvaranje nekih savremenih dela, što u prostoru, što kroz izložbe. Pa smo onda već ideju mogli na neki način da razmišljamo da može da se pretoči u stvarnost. A slika je postojala, ona iz 2018. i govori o, zapravo zove se Lažov. Ona je ironično, komično, inspirativna. Par koji sedi na klupi gde on obećava, jel, da je neka možda lažna obećanja. Ali, eto, ta devojka mi deluje, iako nema svoj lik, deluje mi kao da je zadovoljna možda u tom nekom trenutku. Pa ćemo možda u nekoj budućnosti pokušati i tu klupu da napravimo gore sa jednom zvezdom koja će biti stabilna, gde neki par koji sedne može da se uslika i da doživi tu ulogu. Predivna, predivna jedna priča, da. Spoj slikarske fantazije i mašte realizovan uz pomoć stručnjaka, odnosno arhitekte. Verovatno nije bilo lako uopšte sam proces od rođenja ideje do realizacije. Trebalo je to sve, ajde, osmisliti, naravno, nego i iskonstruisati i napraviti tako da bude večno, a ovo će biti večno sigurno. I ja sam ubeđena da će, da prelepa priča, podrška naravno i kulturi i umetnosti, ali i turizmu i razvoju, jer ja ne sumnjam da će imati i brojati to mesto puno posetilaca i da će svako hteti da ode i da se fotografiše i da zamisli želju i da pročita stihove velikana srpskog pesništva Mike Antića koji su urezani na unutrašnjost nekog od kraka, je li tako? Da. U pitanju je čuvena pesma Plava zvezda. Daj da čujemo dalje. Znači, koliko je otprilike trebalo vremena da se sve ovo realizuje? Pa, bilo je potrebno oko 2 godine, s tim da je realizacija tekla kroz 2 konkursa. Zapravo, suprug je, nakon toga što smo ustanovili da će to biti kao ideja zvezde, on je nacrtao neke početne skice i onda su se dalje nadovezivale razne ideje šta bi mogli sve sa tom zvezdom. Ja sam to prenela na računar i pokušala da stvorim tu konstrukciju, da kažem da joj dam neke dimenzije. Prosto želeli smo i da to ne bude nešto preveliko, da čovjek može da je i doživi, jer ako odemo u neku krajnost, nešto prosto onda ne može čovjek, ja kažem, da osjeti neke stvari. Pa došlo nam je onda na ideju i to da može da kroz zvezdu da se prođe i da kroz taj prolaz nekako prođe, može da zamisli želju. Tako da nam je i to nekako bilo interesantno u celoj toj priči. Skulptura je napravljena iz 6 segmenata koji su sklapani na licu mesta.
Angažovali smo i konstruktivca koji je da kažem, uradio proračun konstrukcije. To je gospodin Svetislav Vasić. Tako da se ovom prilikom da i zahvaljujemo. Tako da, eto, to... Bilo je tu uključeno dosta ljudi. Da, tu je... da, raspon konstrukcije u osnovi je 8 metara, a visina do najviše tačke je 5,60 metara. Urađeni su i temelji, tako da, eto. Pozdravljamo i saradnike. Moram da kažem, moj otac je bio jedan od najbližih saradnika koji je pomogao u sveopštoj toj priči da se završi. Da. Opet, toliko je lepa ideja da sam ja stvarno bez reči. Postoji već interesovanje ljudi da dolaze. Kao i svi Bukovčani koji se ukupljaju. Ne samo Bukovčani, taj predeo gore, horizont je od uvijek bio sastajalište mladih koji dolaze iz grada, naročito u večernjim satima. Mi smo sad osvetlili privremeno nekim autima, tako za slikanje, ali u planu je da se ona osvetli, da bude jedan orijentir tokom noćnih sati koja može da se vidi čak iz Petrovaradina, možda i iz Novog Sada. Kao što mi gledamo Žeželje most, vidi se druga strana, da, tako da mogu da prosto da vide, da to dobija jedan novi ambijentalno, scensko, turističko, kako god, umetničko-kulturno, da dobija razne uloge, naravno i sa programima koji u budućnosti treba tu da se organizuju. Mi smo nešto i počeli što kroz kulturnu stanicu, što ja kroz svoj umetnički poziv, uključujući i suprugu sada, što mi je posebno drago, je naš prvi projekat zajednički gde su uključeni više segmenta, i slikarstvo, i arhitektura, i poezija. Poseban negde omaž ostavljamo, zapravo ovo je negde način da se odužimo, ne Miki Antiću kao njegov ličnosti, nego pesmi. Njegove pesmi koja je, mislim, ja sam mali da bi sad tu pesmu uopšte tumačio, ona je toliko fantastična. Mi smo pokušali da je još na jedan način istaknemo. Jer Mika je u jednom intervju koji sam ja slušao rekao, najbolje kad možete neku ideju da nadogradite pa da ona bude još bolja i da nastavi da živi. Jeste. Pesma je svakako večna, a večno će živjeti i ova zvezda. Ona je, vidjet ćemo i na ekranima fotografije, bele boje. A ja pretpostavljam da je zbog toga da bi se bolje videla nego plava, na primjer, da bi bila dugotrajnija, a i može plavim svetlima, jel, da se osvetli. Pa zapravo, Mika u pesmi kaže, pesma, sad... Nije zvezda plava, nego zvezda prava. Zvezda prava. Znači, to je već poziva na maštu da ona nije bukvalno plava. A mi smo se igrali s tim da je zvezda simbolično prava sa neba pala na ovaj... tlo. Tako da sad to ostavljamo i na tumačenje. Ma divno, da, svakako. Kroz razne segmente, što istorijski, što umetnički. Da. Moram da pitam koliko teži cela konstrukcija? Pa ne sad. Možda između tone i 200 kila. Oko 200 metara dužih cevi je utrošeno u konstrukciju. Različita je težina svih segmenta, pa onda u zavisnosti od toga, donji deo je najteži da bi mogao da drži tu konstrukciju, da bi to bilo stabilno i tokom nekih nepogoda. Gore uvek duva jak vetar, tako da... Jeste, zato i pitam, da. Ne imamo bojazan da će odleteti. Na testu još uvek nismo imali, ali ne sumnjam. To arhitekta možda kaže da bolje. Pa eto, više pozivam na konstruktivca da kažemo, oni su više zaduženi za proračun. Mi smo više učestvovali dizajnerske, da kažem, tako da... Ja bih rekla samo jednu drugu stvar, da je ta zvezda u suštini napravljena da privuče posetioce, da dođu da vide taj predeo koji je zaista prelep. Možda je nepravedno zapostavljen taj deo Fruške gore, ali odatle zaista pešačkim stazama kroz Frušku goru za sat vremena stižete do hotela Norcev. Za 45 minuta stižete do Brankovog groba. Za pola sata pešačenja stižete do planinarskog doma Stražilovo. Tako da nije samo zvezda, već i da kažem možete da obiđete još neka poznata izletišta na Fruškoj gori.
Ne, bit će upravo obrnuta priča. Sada je zvezda ta koja će da bude kao target da se dolazi, da skrene pažnje upravo na to mesto. Ja verujem da ljudi znaju, ali možda eto, nisu imali neki povod da tako kažem da dolaze baš da tu. Interesantno je još jedna stvar da mi mnogo često sa porodicom, sa decom boravimo gore na tom prostoru i neverovatno koliko Rusa, Kineza mi srećemo, tako da tako reći više stranaca srećemo gore nego naših novosadjana, što je neverovatno nama. Klasik. Prosto. Da. S tim u vezi bih se nadovezao odmah. Ako je neki predeo lep i primamljiv posetiocima, znači da sa sobom ostavlja i neko smeće. E sad, dobro. Nije dovoljno, znaš, neki su nekad komentari, to izletište ne treba ništa dirati, ja razumem to, ali ako ima posetu veliku, znači treba ga bar urediti. Sa ovom zvezdom ja se nadam da će ono postati izletište koje je uređeno. Znači ono je još uvijek divlje, ali s obzirom na veliki broj posetilaca, ono mora da u budućnosti dobije svoje neke osnovne znači kanta, klupa, možda neka ona mala kućica sa nastrešnicom, pa da to bude izletište koje će se na mapi nacionalnog parka recimo i koje će za neke praznike i ostale događaje biti posvećeno, ali će imati svoj potpuni ugođaj i infrastrukturu, da kažem, koja je potrebna za park. Ma sasvim sigurno i sjajno i hvala vam puno na ovom predivnom poklonu, tako mogu da kažem slobodno, i Bukovcu i Novom Sadu, u krajnjem slučaju i Nacionalnom parku. Jeste, moramo se zahvaliti stvarno gradu Novom Sadu što uopšte postoje konkursi tog tipa. Znači ja ne znam da negde, ja sam ranije kao umetnik isto konkurisao, ali da imate slobodu negde i da taj žiri koji odobri to, znači da smo ipak grad kulture i da to treba negovati. Jeste, ali džabe konkursi bez prave ideje, ali kada se prava ideja nađe na pravom konkursu, onda se dobije i prava stvar, složit ćete se, Dušane. Iskoristit ću priliku, evo kada si već kod nas, da te pitam i šta ima novo u okviru kulturne stanice. Kulturna stanica je, kakvi su planovi? Trenutno bila na letnjoj pauzi. Imamo neke ideje da proširimo možda te baš upravo letnje kapacitete u smislu nekog dvorišta na kojem bi se odigravali neki događaj. Sad u planu su i neki koncerti, sad ne bih otkrivao dok se u potpunosti ne uspemo da zatvorimo priču. Da, divno. Ja evo već zamišljam i Vidikovac i Proplanak i ceo krajolik i svašta mi pada na pamet. I koncerti i festivali i izletišta i sjajno, stvarno, predivno. Još jednom vam se zahvaljujem u ime svih gledalaca i naših sugrađana i vaših sugrađana. Da. Stvarno ovako jednom sjajnom delu koji će, kao i Mikina pesma, ja sam sasvim sigurna, nastaviti da živi. I mi se nadamo i hvala vam što ste prepoznali našu ideju, što ste nas pozvali i u ime svih Bukovčana vas pozdravljam koji su oduševljeni ovim što se dešava. Hvala, najlepše, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo. I nama, hvala vam. Hvala.